Seriju pobjeda košarkaši Pirota nastavili su i u Subotici. Savladali su ekipu Spartaka sa 66-62. To je peti u triumf u sezoni naših košarkaša posle startnog poraza u Čačku. Najefikasniji u našem timu bio je Stanković sa 14 pojena. Kaka Pirot je trenutno drugi na tabeli druge muške ligi grupa B iza ekipe Čačka. U narednom kolu naši košarkaši dočekuju Halike i nekadašnjeg prvaka Stare Jugoslavije ekipu proletera iz Renjanina košarkašice gimnazijalac Tigra savladale su u šestom kolu druge ženske lige ekipu Ljubovije 70-63 i tako ostvarile drugi triumf u ovoj sezoni. Najefikasnije u našem timu bila je Jovana Petrović sa 16 pojena, Jana Dinić je postigla 13 pojena uz 16 skokova, a Valerija Ćirić 12 pojena. U narednom kolu gimnazijalac Tigar igra u staroj pazovi sa istoimenom ekipom. U sedmom kolu Super B ligije, ženski rukometni klub Piroti u Halike je poražen od ekipe Halas Jožef iz Zade sa 36-23, polovreme 19-10. Naš tim bio je oslabljen, bez Simone Tančić i Jane Tolić i nije uspeo da pruži ozbiljniji otpor gošćama iz Zade. U narednom kolu ženski rukometni klub Pirot gostuje u Zaječaru, bit će to duel dve ekipe koje su za sada bez bodova. Futbolari Tanas Korajića sačuvali su lidersku poziciju u zoni istog, pošto su na svom terenu savladali ekipu OFK Knjaza iz Knjaževca sa 1-0. Jedini gol postigo je Petrović. Jedinstvo je na gostovanju u Zaječaru poraženo od ekipe OFK 0-19 sa 4-1. Jedini gol za Novomalce postigo je Petković iz penala. Lužnica je u Babušnici savladala Zvezdu iz Blata sa 5-1. Počasni gol za ekipu iz Blata postigo je Matejić. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Prve lige Srbije za futbalerke, jedinstvo je na gostovanju poraženo od klube sa 4-0. Prvi deo prvenstva futbalerke jedinstva su završile na osmom mestu sa sedam osvojenih bodova. U četvrtom kolu druge stonotenijske lige Srbije, jug grupa B, rekreativni stonotenijski klub Pirot je u halikeji poraženo dozrene Sokobanje sa 4-1. Jedinu pobedu za naš tim ostvario je Ristić. Drugi naš predstavnik, stronoteniski klub Radnički, je u Knjaževcu sa vlado ekipu Knjaževca sa 4-0. Dve pobede ostvario je Stefan Janašković, po jednu Živković i Admir Danijali.